E, može. Znači, Ne. pričat ćeš o spremanju prebrance. Pa ništa, uzet ćeš pola, recimo pola kile pasulja, opere se dobro, pa se stavi da stoji nekoliko sati da nabubri i Jel onda ti stavljaš uveče za ujutru ili kako? pa ja izbegavam, činim se da je to predugo. Ti Ja staviš rano ujutru za recimo nekih 3 do 11, 4 sata dobro. 3-4 sata, dobro. E. I kad to nabubri, prospem tu vodu, isperem, nalijem, ne previše, nego da ogrezne. A čekaj, inače, ako držiš više od 3-4 sata, plašiš se da neće se ispere Pa da mnogo. izgubi u kvalitetu Dobro, po meni. dobro, dobro. To je moja. Ja sam negde čak i čitala da. E sad, to znači stavi na osrednjoj temperaturi. Recimo na 150, da ne kipi, eto da objasnim. Znači da se kuva Okej, lagano. je li to u običnoj šerpi U običnoj, sa i poklopljeno, je li poklopcem, tako? da. A što nećeš da govoriš o ekspres loncu? Zato što mi se nekako ko da ga ukoči, kao da se zapeče, nema pojma. Treba da mu nađem. Nemaš dobro iskustvo sa spremanjem Nema, morala bi prebranca da u nađem. ekspres loncu, dobro. Nema. Ekspres šerpi, I kako kad god. bi to kuvala, ja bi prvo prokuvala, pa onda prebacila u ekspres. Ne sviđa mi se kako mi to se kuva u Dobro, ekspresu. radit ćemo E, onda u običnoj u šerpi. taj pasulj dok se kuva, može da se naseckam manja glavica da se kuva sa lukom, Naravno. žargarin, Jedna glavica luka. jedna manja glavica, tu, a posle ću ti pričam. Da, posle ćeš da pričaš, da. E, onda, ali to luk i šargarepu, kad upola se skuva pasulj stavim, pošto se pasulj duže kuva. A Aha, ovo znači ne prvo treba. kuvaš pasulj jedno vreme, samo pasulj. Jeste upola kad je kuvan, kad A do. šta znači, koliko je ukupno vreme predviđeno po tebi? Pa ne Po može tvom iskustvu? bez 2 sata Znači nema. 2 sata minimum. Znači prvi sat vremena samo pasulj kuvaš. Pa recimo, Dobro. da. I stavim šargarepu i luk i Koliko malo. šargarepe? Pa dovoljno, 2 manje, ne treba Dve manje puno. šargarepe, jel Je. seckaš nešto? Po Pa dužini ili popreko? po dužini uglavnom za prebranac i ne mora nešto da se sitni, pa ko ne voli ne mora da ga jede Dobro, po ako nekom se ukusu. gusi. Znači ti recimo na četiri, po dužini na četiri Ma sečeš da, i još na poprekom. četvrtke i Da. polutke i tako. Da. Eto, e sad, tu može da I dođe. taj crni luk je usitnjen, naravno. E, To. tu može da dođe i paškana, to je, da mu poseban neki. Koliko paškanata? Pa za to pola kile, tek da nije, da bude malo. To je ono što je u vezi sa šargarepom kad se kupuje, je li tako? Bela zelen, takozvana, A paškana ona se se kaže. prodaje sa Pored šargarepom zajedno, je li paškanata, tako? pa ima veza, znaš, Da. kombinacija. Malo paškanata, malo ovoga, peršun koren, paškanat koren, peršun koren, šargarep. E sad, to I to može, sve ide u pasulj. sve to ide u pasulj, ali neko to ne stavlja. Kad je pitanju prebranac. Dobro, I znači to, mi e, stavljamo, kad je tako? potpuno omeknete, ali ne Čekaj, sme mi da. smo stavili komad peršuna i komad paškanata. Jest. Dobro. E, kad omekne, dobro Izvini, pa. koliki su ti komadi? Ma ovako za pola kile, toliko otprilike. A, Ne, pa čence tek znači da. palac jedan, Inače, palac. ovi Vojvođani natrpaju, oni velike Dobro, pusti količine. Vojvođane, sad mi pričamo o našim E, stavi se na metodima. kraju i 2 listića ovoga Lolberovog lista i Dva listića, da dobro. se skuva Lovorovog. lovorovog i to da se tako kuva da što manje vode bude, da bude gusto Dobro, gusto se kuva, znači sa malo vode, sa dobro. malo vode i da se što bolje uvri, da malo tečnosti bude. Na drugu stranu dinstaš
dve, tri glavice luka. To je u redu. Znači, i ovo sad je pripremljeno, prvi sat je se kuvalo, ovo je dodato i još sat vremena se kuva. E, kad to bude dosta omeklo pasulj... To je znači posle dva sata. Je, recimo. Onda, dok se to kuva, ti dišaš luk posebno. Znači, koliko si rekla? Dve, tri glavice još? Dve, tri glavice srednje luka. Dista se na ulju. Distaš na ulju i može na, kasnije kad se dobro to izdista, dva, tri češnja belog luka. To je prvi put da se stavlja luk. U onaj prvi pasu se ne stavlja luk. Može ne. I u prvi beli luk. Jedna, dve, ovaj, da, jedan, dva čena. Dobro. I to vodiš računa. Da se dobro udista crni luk, pa se doda malo paprike, komadi ove sveže paprike. Ja tako radim. Ne mora. Koliko paprike? One može zelene, jedna, na primjer? Jedna zelena, jedna crvena, nije bitno. Jedna zelena. To nije ljuto, nije, je li tako? Nije ljuto, jer ne znaš ko, kako voli da jede. Ako... Da, razumem, ako razumem. Znaš da će neko ko voli papriku jesti ljuto, onda može, ali izbjegavati. Znači, čak mogu i dve cele paprike da se stave, da se dinstaju. Ne smeta, no. Da. Ali to na pačiće i seče. Da. To tako treba da se, sa dolivanjem vode, to je dinstanje. Ne samo ulje da se prži, nego nalivaš vode. I to nije na jakoj vatri, se, nego isto na nekoj srednjoj, srednjoj vatri se dinstaju. Da se onako napravi, tako reći, kaš. Dobro. Dodaš papriku, alevu, dodaš bibe. Koliko aleve paprike? Ma može, boga mi, dobra kašičica. Dobro, aleve... I bibera, isto može. Ne puna kašičica, bibera može manje. I onda... So nisi pominjala uopšte, so. To da vodiš računa. Pasulj ima belančevina, belančevine so steže, ne mogu da se... skuva kad staviš to. Dobar. Znači treba potpuno da bude kuvano pa onda se soli. Dodaš kašičicu cezačina. Dobro. U pasulj. U pasulj, ne u ovo što može sam. Može u pasulj da se bolje smeš. Onda uzmeš drugu šerpu koja je plića pa sipaš. Prvo naliješ ulja na dno pa sipaš red pasulja pa red ovog zaprške pa red pasulja. Pa na kraju pasulj i to izvadiš samo pasulj prvo. A onda onaj ostatak, ako ti je mnogo čorbe, da ne mećeš previše. Da. I staviš u rednu da se zapeče. Koliko si rekla? Znači pasulj, pa luk, pa pasulj, pa luk, pa pasulj. To je da, tako ispadno. Prilike tako, pomalo ono prelije. Da. I onda to staviš da se krčka u redni. A šta je sa, stavio sam začin C, da još uvek ne stavljam luk ili sam stavio? Luk, so, izvinim. I so staviš kad se... U pasulj sam stavio so pre nego što sam počeo da ređem ovam. Prvo staviš začin C, jer on je slan, pa onda proveriš oprezno... Koliko obično staviš soli u pasulj? Pa recimo za to onu jednu... Imam tamo neku kašičicu od tih sirupa kad su dobro. Onako može ravna, recimo. Jedna ravna. I to onda malo pomešaš i onda krećeš da ređaš. Jeste, ređaš. To, kao pasulj luk. I staviš u rernu da se još... A je tamo nema da zagori, tamo se krčka lepo. Na koliko stepeni? Pa može na 200, ništa ne... Na 200 stepeni. A čekaj, šta si radila s tom vodom koju si izbjegavala da je staviš? Onda malo preliješ. Pre nego što staviš u rernu? Da. Jel malo ili sve izručiš? Zavisi koliko ti je ostalo. Ako je previše, da ne bude čorba. Drugo, pa možeš ti da... Kako da objasnim? Da imaš osjećaj da ne bude to previše suvo, a da ne bude ni tečno. Da bude, ima gustinu neku, da. Da ima safta, ali da ne bude, da ima gustinu, da ne bude kao čorba, ovoj čorba s pasulj, a da ne bude ni suvo. Dobro. Ne valja ni suvo, a ne valja ni pre. To se podešava.
I kad se to završi, da se zatvori, da se ne suši, jer ne valja ni kad se peče. Što znači da se zatvori? Pa da se stavi poklopac kad je vidiš da je probaš malo, pa kad vidiš da je to dobro udinstano sa lukom, sa onim, onda malo isprobaš da zrno dalje sa svim ovo mekano i poklopiš i završen posao. Dobro, to je to. Znači, 2-3 čena belog luka idu u... Ide i u taj dinstani. To je luk. Da, tu idu 2-3 čena. I u kuvanje i u dinstani. Do, ja po 2-3. Po 2, ne mora više. Pa dobro, to je jednostavno. Znači, to bi bilo to. Ja. A znaš, starinski, kako sam ja gledala... Dobro, pusti jednu po jednu stvar. Celu glavicu belog luka stave da se kuva sa... Ne, to, pa dobro, to znam. Jel nam će nam mnogo trebati za koliko se sećam postoje i posni, znači na vodi prebranac. Pa može da se na malo vode dinsta luk. Znači i da se uopšte ne koristi ulje. Da, samo na malo vode i opet tako prelivaš tim lukom i I to bi onda bila posna varijanta na ulju. Na vodi, izvinim. Dobro, to bi bilo to. Hvala ti.